Otac Mikea Đuričića, Mirko Đuričić, kratko je prokomentarisao diskvalifikaciju svog sina iz Zadruge 4, koja je usledila nakon što je fizički napao Vladimira Tomovića. Mirko Đuričić kaže da nije upućen u dešavanje iz realitija, te da nije video da je njegov sin izbačen zbog fizičkog sukoba. U Čačku sam, ne znam gde je, ne znam ni da je izbačen iz Zadruge, kod prijatelja sam, gradimo kuću, niko mi ništa nije javio, a pravo da vam kažem, ni nema svako moj broj. Idem popodne kući pa ću vidjeti da li je tamo ili nije, rekao nam je Mirko Đuričić.